kapiramo da ti je teško. Koliko će ti biti potrebno vremena da preboliš Anu? Pa, ovaj, radit ću to da ovaj, mi ne bude uopšte potrebno vremena, pošto ovaj, iz dana u dan, kako se zove, vidim da ne zaslužuje to, nego da me, ovaj, ma pomisao na to će da me sroza ako budem ovaj, dozvolio sebi da to bude dan ili dva. Eto. Jer ovaj, iz dana u dan pokazuje koliko je zla, koliko je manipulativna, koliko je prevrtljiva, koliko laže, koliko folira i ovaj, dokazuje mi svakog dana u dan da ne treba da mi bude jedne trunke žao bilo čega. Ono što sam ja, zašto sam ja bio kriv i zašto me je bolelo i što me sam pokazivao ne znam ja koliko dana i zato što sam dovoljno nervozan sada zbog te osobe, mi pokazuje dalje šta je i ko je, način njenog ulaska ovde, načina koje je slagala najmilije i ja ne mogu ništa da očekujem nego samo laži iz njenog usta, načina koje je pokazivala ovde da laže isto kad se kune u te iste najmilije i gde su tu i moji kao ubačeni, kako se zove, ovaj, čerka i majka, ovaj, s vremena na vreme, zavisnosti o kako njoj odgovara. Tako da, ovaj, stvarno, kako se zove, eto, kažem ti, nadam se ovaj, da će to biti jako, jako, jako kratko, ako ovo što toga bude. Potrudit ću se. Dobro, hvala. Ana, da li želiš da prokomentarišeš? Ne, ništa. Okej. Okay. Da li neko želi da prokomentariše? Idemo dalje. Pitanje ja za Ivana. Ja se izvinjavam, Ivana. Naravno da neće da prokomentariše.